Gost vesti prve, potpredsednik vlade Nebojša Stefanović, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste sa nama. Da krenemo od ovih poslednjih dešavanja na Kosovu. Dramatični su bili prethodni dani na Kosovu i Metohiji. Prvo, da kažemo, necivilizacijske one takse koje su nam uveli. Onda onaj upad specijalnih snaga ROSU na sever Kosova, pa hapšenje četvorice Srba. I vi ste sad koordinator svih službi bezbednosti. Kakva je pozicija Beograda? Šta je juče dogovoreno na sastavku državnog vrha? Pa mi smo, kao što ste videli, svih ovih dana pažljivo posmatrali i trudili se zbog, pre svega, bezbednosti Srba koji žive na Kosovu i Metohiji i zbog interesa naše zemlje u celini da budemo ozbiljni i odgovorni ljudi. I kao što je predsednik rekao, naše crvene linije su upravo to da nam ne ubijaju ljude, da ljudi na Kosovu i Metohiji mogu da znaju da ih niko neće ubijati i proterivati, da imaju elementarnu bezbednost. Problemi jesu, pre svega, to što je ovo peti put da naoružani dugim oružjem, da li su ROSU ili FIT ili neke druge formacije, upadaju sa dugim cevima, dakle, brutalno na sever, bez ikakvog obrazloženja, bez toga da to radi u bilo kakvoj koordinaciji i brutalno krše sve ono o čemu smo ranije dogovarali i ono gde su garancije bile i NATO i EU. Druga stvar važna je kršenje i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i naravno CEFTA sporazuma i to pokazuje da ovo ili će Evropa da gleda sa strane i da kaže super, dozvoljeno je nekome da krši sve. Dakle, ne postoje bilo kakva pravila kada se radi o prištinskim institucijama ili nekoj drugoj, da kažem, teritoriji ili bilo kome trećem, a to mora da poštuje jedino Srbije. Onda ćemo znati na čemu smo. Dakle, mi očekujemo u tom smislu šta će preduzeti Nemačka, šta će preduzeti velike zemlje Evropske unije, sama Evropska unija, šta će preduzeti kod stvari koje je potpuno čista. Dakle, ne postoji niko u svetu ko uopšte osporava da prištinski organi brutalno krše sporazume koje su sami potpisali. Ako se ne varam, do sada se oglasila samo Federica Mogherini. Pa ono što jeste svuda gde možete da vidite, bile su različite reakcije, ali u svim reakcijama niko ne demantuje poziciju Srbije. Niko ne kaže da je ono što mi govorimo, da smo mi bilo šta uradili. Dakle, ne postoji onaj dualitet, neka oni pišu šta god hoće. Ja vam kažem, ne postoji dualitet jedna i druga strana. Postoji samo brutalno kršenje od strane prištinskih institucija, propisa, sporazum, međunarodnog prava, svega onog što su oni sami potpisali i ono što garantuju i UNMIK i garantuje, da kažem, Evropska unija i ono garantuju međunarodne institucije. Različita spektar stvari koje su prekršene. I naravno veliko uznemirenje srpskog naroda zato što vi više ne znate šta ljudi dočekuju. Uznemireni su jer ne znaju da li imaju normalan život, da li imaju bezbednost ili da li mogu noćas da očekuju da će neko opet upadne, da im baca šok bombe, da ih uznemirava, da im diže decu iz kreveta. Znate, to je užasna stvar. Osećate se pritisnuti za svoj život i za svoju bezbednost, da li uopšte imate priliku da opstanete na Kosovu i Metohiji. I to je ono na što mi upozoravamo. Dakle, shvatamo da ovo nije samo igra koju prištinske institucije pokazuju formalno, već je ovo igra koju oni vode da bi sprečili da Srbi opstanu na području Kosova i Metohije. Juče je u Kruševcu pretučen predsednik Levice, Borko Stefanović. Dvojica napadača su odmah uhapšena. Mislim da je treći identifikovan i uhapšen, ako se ne varam. Jesu li to osobe iz kriminogene sredine? Pre svega, hoću vam kažem, policija je tu veoma brzo i dobro uradila svoj posao. Pripadnik policije bio je i neposredno prisutan i on je zaštitio fizički Borka Stefanovića, dakle, koliko god je mogao i sprečio dalju eskalaciju. On je identifikovao svu trojicu počinjelaca i mi smo brzom i efikasnom akcijom državnih organa pokazali da Republika Srbija niti toleriše nasilje, niti će da ga na bilo koji način, da kažem, da pušta da ti počinioci prođu nekažnjeno. Brzo identifikovana sva trojica, istog, posle par sati, sva trojica uhapšena, jasna osuda države. Dakle, ja sada kažem... I uglasila se opozicija. Dragan Đilas kaže, naravno i lideri opozicije optužuju predsednika Aleksandra Vučića da stoji iza napada zbog stvaranja, kako oni kažu, negativne atmosfere. Da vam kažem, ako je neko kriv, ne želimo uopšte da se bavimo time ko se bavio negativnom atmosferom, ko nije, jer su oni to radili sve vreme. Oni pozivaju na silovanje premijerke, na vešanje predsednika. Kada su ubili Ranka Panića, podsjetit ću vas 2008. Ranko Panić je ubijen da to ni jedan medij nije smeo 9 dana da objavi. Nisu hteli da objave informaciju da je čovek ubijen jer imao drugačije političko mišljenje. Pa nisu majku njegovu Smilju htjeli da pitaju kako je bez sina. Nije smela da da negdje izjavu. Jer mislite da je majka Smilja mogla da se pojavi u nekoj televiziji ili u nekoj novini da kaže
ovo ne sme da bude zemlja okrvavljenih košulja, ubijenih mladića zato što su imali drugačije mišljenje. Nisu hteli tu ženu da pozovu televizijsku emisiju. To ime tog čoveka dan danas neće da izgovore. Dan danas neće da izgovore ime političkog protivnika koga je ubio režim Tadića, Đilasa, Jeremića, Jankovića i svih onih ostalih. A mi smo ljudi koji su odmah reagovali, jasno osudili, bez zareza, bez relativizacije, kao što je radio Đilas u slučaju i pretnji Veselinovića za silovanje i kad su prebijali Maju Pejčić, kad su upadali Maji Gojković u kancelariju, kad su prebijali novinarke. Samo da vam kažem, pa to se sve dešava sada. To se dešava u poslednjih dve godine. Pa nismo mi prebijali novinare ispred televizije Pink. Prebijali su ih oni na skupima koji su organizovali. Nismo mi upadali u kabinet Maje Gojković. Upadali su ljudi iz Dveri. Nismo mi pretili premijerki silovanjem. I premijerka se oglasila. Radili su to ljudi koji sada pripadaju istom savezu. Ja vam kažem, oni su sve vreme koristili nasilje kao metod svoje borbe i sve vreme pozivaju i na nasilje, i na obračun. I upravo premijerka je rekla da se nasilje neće tolerisati i onda je opoziciju optužila za verbalno nasilje i atmosferu linča. Kao što ste videli, oni nisu se držali samo reči, oni su prešli na dela. Oni su ljude tukli, zavrtli. Maja Pejčić su ljudi zaboravili. To je žena koja je bila u Republičkoj izbornoj komisiji koja je u izbornoj noći. Ljudi iz Dveri su joj zavrtali ruku i gurili je tamo. Jedna ženica sitne konstitucije. Maja Gojković je dama koju su napali u njenom kabinetu. Premijerki su pretili da će da je siluju. I sad danas ti ljudi, kada je to izgovoreno, bila je potpuna pokušaj relativizacije toga. Pa dobro, možda je iskorišćena neka loša reč, ali u suštini to je okej, to je dobra tema. Čekajte, pa nasilje. Pa šta je bilo sa Gocom Uzelac i Marnom Dragović? Jedna nokautirana, druga žena izlomljena. Prešli su sa reči na dela, nažalost, i pozivajući na nasilje, to sproveli. Da vam ne pričam o svemu ostalo. Ali mi smo, hoćemo, budemo drugačiji, mi smo ljude koji su osumnjičeni za to odmah uhapsili, jasna osuda i predsednika Republike i državnih organa, Ministarstva unutrašnjih poslova, brza i hitna reakcija i hoću da pohvalim rad policije. I tu nema prostor, tu nema više zareza, nema ali. Vi ste uradili to, mi smo zemlja koja neće nasilje, mi hoćemo da budemo drugačiji. Mi želimo da pokažemo da svi oni koji se late nasilj ima za to da odgovaraju i očekujem naravno još tu reakciju tužilaštva i da pokažemo da je država spremna da se obračuna sa svim nasilnicima. A osim sa nasilnicima imamo problema i sa narkomanima. Evo večeras je u Aranđelovcu novi protest roditelja protiv narkodilera, ali Aranđelovac nije jedini grad koji ima takve probleme. Šta će vaše ministarstvo... Ministarstvo vrlo efikasno, ja bih to rekao, radi i možete da porazgovarate sa ljudima koji organizuju ovo Aranđelovac. Oni su zadovoljni radom policije. Oni su zadovoljni, policija ima veliki broj uhapšenih. Čime nisu zadovoljni? Nisu zadovoljni isto stvari u kojim nisam zadovoljan ni ja i jedan deo ljudi u Srbiji, a to su visina kazne. Kažu da racija nema, retke su racije. Ima akcija, dakle, hoću da objasnim ljudima, nije to bitno da vi samo pokazujete na primjeru da hapsite neke sitne dilere i da se to pokazuje javno. Mi pratimo dugo procese. Ljudi su zadovoljni time šta je rezultat rada policije. Desetine uhapšenih u Aranđelovcu. Ali šta je problem? Kada neko dobije kaznu koja je uslovna, kada neko dobije kaznu koja je novčana, ne mogu da utičem na rad sudova. Mogu samo da ih molim, da im ukažem na to da će oštrim kaznama poslati poruku da društvo ima poverenja u rad državnih organa. Na kraju krajeva pravosuđe jeste nezavisno, ali možemo da ih molimo da razmišljaju o tome da moramo stalno da šaljemo poruku da narkodileri u Srbiji ne mogu da prođu. A Ministarstvo unutrašnjih poslova nastavlja i vodit će najoštriji mogući rat kao što to radi do sada i to pokazuje mnogo veće zaplene nego u prethodnim godinama. Vodit ćemo borbu protiv narkodilera svim silom. Hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vam.